saradnji. A, pa mislim da ako nešto ljudi znaju u vezi sa mnom i mojim nekim ono preferencama i tako dalje, to je definitivno da volim patike, da volim udobnost, naravno i da sam dugogodišnji fan Adidasa. I evo, već ne znam koja godina za redom, sviđa mi se što tokom dana organizuju ove neke raznorazne aktivnosti gde možemo da se dobro zabavimo, opustimo, nađemo neke cool modele patika, onda uveč da se upotpuni doživljaj nastupi raznih izvođača. Ne mogu da dočekam, sad sam upravo došla na kratko da vidim šta je to Adidas spremio za ovu godinu, a onda se brzinski preslačim i spremam za nastup. Videla sam da će biti super ekipa večeras, tu je i moja mini Mercedes, zatim i Rasta, stvarno baš se radujem večerašnjoj ekipi. A kako si to drugi styling spremila za nastup? Pa bit će malo više na radost, na crveno. I takođe komforno. Danas imam priliku da biram još komfornije nego inače. Zavisi od prilike, naravno da bih uvek najradije patike, ali nekako prija prosto da izneseš nešto malo elegantnije, ženstvenije. Za nastup definitivno štikle znače, ne samo za kombinaciju, nego i za držanje, lepo onako izduže. Tako da stvarno zavisi od prilike. Da li dobiješ neko dodatno manje da Pa zavisi. Možeš i vrlo lako da ga izgubiš. ako nisu udobne ili ako nije dobar broj. Ali da, ponekad i takako ume da ti onako doda naravno i na samouverenosti. Reci nam sada ću se slegli utisti nakon albuma, prošle malo vremena. Da li si zadovoljna? Koja ti je pesma favorit? Reci nam sve. Od starta, to jest kada smo završili album, od tog trenutka mi je omiljena Glas, koja mislim da još uvek nije imala vremena da zaživi. Mislim da je fali vizualni identitet duše. Vidim da su se ljudi dosta kačili za nju, iako se nismo posvetili promovisanju iste. Mislim da su se za sada kod ljudi najviše istakle Sandra Meničenko, to je duet sa Mimi Mercedes, zatim U glavi jer je izašao spot, Tako hodam. Vidim da se često ljudi snimaju s tu pesmu na storijima i beskrajno mi je drago. Ali videla sam da je već krenula Glas polako onako među ljude da se provlači i ima neku posebnu emociju, atmosferu. Sama činjenica da je pesma urađena samo od glasova, dakle vokal, beatboxer, prateći vokali, uveć daje neki poseban šmek, ali i tekst mislim da me je kupio od starta. A kad si već pomenula Mimi, kakva je ona bila za saradnju? Ma genijalna, baš smo kliknule. Prosto u ovom poslu se za ljude svašta priča, da neko je težak, da neko nije težak, da neko lagan. Zavisi zapravo od senzibiliteta i da li vas neke stvari, da li ste slični po nekim stvarima ili ne. Možda nas neki ljudi ne bi odmah spojili, a zapravo smo Mimi i ja vrlo slične za neke stvari. I ona je veliki profesionalac, veliki radnik, uvek dolazila na vreme, uvek je bila otvorena za sve predloge i to je jako, jako važno da prosto se i prepusti, da ume da se prepusti. Lepo, a Mimi uradila Karleuši brojne pesme. Da. Kako se tebi čini Karleuši na Alfa i Omega? Mislim da je Mimi zapravo baš svašta nešto u poslednje vreme napisala i da nas je obogatila sa ne znam koliko tekstova, bukvalno poslednje sezone, ne samo za Jelenu, mene, sad ne mogu da se setim kome sve, i Milici, da. I jako mi se dopada što prosto izvučete iz zone komfora, dati neke ideje za koje možda nikad ranije ne bi pomislio da bi funkcionisalo u tvom slučaju. I da, veliko poštovanje ima s moje strane. Moramo te pitati za te Singiricu i Pljugicu, koja je tvoje mišljenje. Svi bruje o njima. Da, bruj. Čaši, ali ja mislim da je izbrujala i da nemam šta više da... Ti si imala na prvi duet sa njima, ti pomogne. Mislim,
mislim da je to sad već pa se ne bi se nadovezivala, prošao je taj voz. Moji tekstovi su, nisam čula. Fini. Pa, ne znam šta to znači. Mislim da u mojim pesmama može baš svašta nešto da se nađe i da se pronađeš vrlo lako, iako ti je potrebno nešto malo emotivnije, krhkije, nešto malo tvrđe, agresivnije, senzualnije, ima svega. Možda me ljudi doživljavaju ovako finiju nego što jesam u pesmama, ali mislim da su se neke granice odavno probile, tako da ne znam da li bi se ljudi baš složili da su svi tekstovi fini. To jest, ne znam na što misliš, nisu sve pesme baš mili. Imam ja jedno pitanje. Videli smo nedavno tvoj spot, s obzirom da smo sad na festivalu Patika, videli smo da si u spotu snimala u Adidas Superstar patikama, pa da li možeš da nam kažeš koji bi recimo model patika, da ti kažu da ga moraš nositi za uvek, koji bi to model patika bio tvoj? To baš zavisi od... Ćao! Zavisi od sezone, jer tako zasitim se par godina sa nekim modelom. Evo sada, ove godine su se na velika vrata vratile Samba patike, a neko vreme su nekako malo bile zapostavljene, tako da zaista zavisi od godine, od sezone, ali neke patike koje smatram da su zaista zahvalne, maltene za sve prilike, su upravo Superstar, koje slučajno imam i danas. Kada ne znam, kad nisam sigurna u kom pracu bi trebalo da idem, uvek se odlučim za Superstar. Kako meni imaju potrebu da te posađaju sa Milicom Pavlović? Ne znam. Bilo je raznoraznih pokušaja, doduše ne samo od strane medija, moram priznati. S obzirom na to da je to bilo u tolikoj meri učestalo, u nekom trenutku sam imala potrebu i da se oglasim, ali sada već i ne. A ona njena tvrdnja da je pila kafu s tobom i sa tvojim ocem na aerodromu? Ko je pratio priču od starta, vrlo mu je jasno šta se tu desilo, zašto sam ja odgovorila, na šta sam odgovorila, u kom kontekstu je rečeno da nekoga ne poznajem, tako da mislim da nema potrebe da bilo šta pojašnjavam, da je sve vrlo, vrlo jasno. Naravno. Samo za kraj, kratko pitanje, da li imaš vremena za ljubavni život? Znamo da si se reći već sad pored ovoliko obaveza. Imam. jer prosto se trudimo i moj dragi ja, i on će večeras biti u publici kad god može, on je tu da me podrži, da isprati sve što imam, ceo moj raspored, ali isto tako i obrnuto, kada on sprema turneju sa nekim, uskoro će ponovo krenuti pripreme za Jelenu Rozgu, za koju je već bio u nekoliko navrata koreograf, tako da će uskoro biti moj red da budem malo češće u Ljubljani, da podržim ne samo njega, nego naravno celu ekipu. Hvala vama.